Stúpaj, druže. Ajmo, šetňa! Možno sa ospávaš malo. OK. I budan sam, OK, Krypto. Idemo u šetnju. Imam vlasnika i on je Superman. Razbijam ovo peglanje. Zovite me Hulk. Ne. Moj pas je sjajan, ali nije baš najbolji sa drugim životinjama. Šta ima novo kod tebe? Zdravo, normalni psu. Ujeo sam poštara pre neki dan. Komu je nadređeni? General Zod? Legija usuda? Pošta. Naravno, pokvarenjački štab. Nije im verovati. Pa. Šta radi moj vlasnik toliko dugo? Iz Warner Brothers Picturesa. Gle. Da li je to Liga pravde? Supermene! Šta se dešava? Sad si super jak! Trebalo bi da sam super mrtav, jel da? Sledećeg leta... Moj najbolji prijatelj je u opasnosti i morate da mi pomognete! Mi smo samo ljubimci iz azila, ali smo jači nego što misliš. Moćni grom! Ništa nisam videla! Oklop na točkovima! Gde li sam sad? Ne uništi pasic! Super, ja sam jedini koji nije dobio nikakvu super... Kada neko ima obilje moći, onda ima i obavezu da koristi tu moć da... Izvini, nešto si pričao? Koliko si to vode popio? Popio sam dve WC šolje i bide. I bide isto što je suludo. Nisam ni znao da to postoji. To je kao pseća fontana. DC Liga super ljubimaca. Beži s puta, mačje dete. Ace, aktiviraj pseći štit. A šta je psećija? Eskiviraj! Odličan štit. To je izgledalo veoma bolno. Jel hoće neko da žaramo moći? Uskoro, distribucija Blitz Film i Video.